Vrlo je ubedljivo bilo naše drvo mudrosti. E kakav je taj osjećaj kada pomisliš da neko u zadruzi si i sad voliš nekoga, ti si započeo i vezu, jel tako, u zadruzi, neko ti kaže da taj neko je otišao, a prošli ste sad sve i svašta. Prosto neverica ili... Ima, možda se staviš njihovu situaciju, znam da je nezgodno. Ne, znaš kako, mislim, stvarno sad sam gledao, kao znaš kao imam knjedlu u grlu. Je li stvarno možeš ravnodušno da gledaš? Da, nemam ja stvarno problem. Kad te prođe emocije, prođete skroz. Gotovo, ja sam to rekao, ja sam kakvu sam ja situaciju prešao, mislim da mi ovo sad kao nešto bude, da me tu nešto cima, ne. Mogu da ih komentarišem i sa realne strane i sa nerealne strane, ali u suštini, najteže je biti folirant. I najteže je pokazati lažnu emociju kao što ste imali priliku da vidite. Filip, kad bi video snimak, ovaj, kako je ona odreagovala na to da je on otišao, on bi se naljutio i uvredio zato što... Zato što nije nešto mnogo promenio. Da, i nije to bila reakcija kakvu on smatra da on zaslužuje. Pritom reći, Filip ne bi ostavio, Filip bi ostavio druže sad da mu dođe Maja ili da mu dođe, da ne kažem ko, iste sekunde. Mislim, to se već dešavalo i očekivalo. Pa zna se ko. Tako da to su neke situacije koje se već dešavale i sad kao ne mogu da veruju za nešto i, znaš, ne mogu ja to. Ja ne mogu, ja sam nervozan po prirodi, živčan. I onda kad vidim neku stvar koja mene onako iznervira, ali opet kažem, neki me sa srećom. Gledam što su dobili. Da se, pa evo vidimo koliko imaju i ljudi koji ih podržavaju i koji ih vole. I evo kada gledamo i ove situacije, prosto vidimo koliko ljubavi gledaoci imaju prema zadrugarima i te grupe podrške i šta im se priprema. I opet evo vidiš, na primjer, kakvo god, ljudi imaju priliku da vide neku emociju. Kakva god ta emocija bila, da li je po nečim rezonima pravilna, nepravilna, ovakva i onakva. Da li bi neko drugačije, da li bi neko da... Da, neko bi ovako, neko bi onako, to je ovo, to je ono. U suštini svako ima pravo na neko svoje mišljenje, ali imaju opet priliku da gledaju realan život, realnu romantiku ili film neki. Dok, na primjer, na nekoj televiziji koju sam juče gledao, koja je svaki građanin plaća tu televiziju, posle Eurovizije najgledanijeg programa koji može biti, piše Sledi pokeraši. Razume šta je edukacija, zar nije ovo bolja edukacija, emocija neka, poklon, zagrljaj, smeh, plač, ili učiš da budeš pokeraš, razumeš, ili dođe ti film neki gde je nenormalna neka scena, a to plaćaš, to moraš da plaćaš. I niko ne, svi su pohrali kad ne svi, ali ti ljudi koji se protive, jeli Pinku i tako dalje, negde možda i neosnovano, iz njihovog ugla, jer kako kažu, ne gledaju, pa onda ne znam čemu se protive, ako ne znaju šta se tu dešava. Ali sad nećemo o tome, nego zašto se ne pokrene kao prva, zašto je prva tema koja je pokrenuta zabraniti reality i staviti ga u neke okvire? Zbog čega niko ne kaže zašto ta televizija gde, u čiji se budžet sliva novac svih nas, nema dečiji zabavni obrazovni program? Zbog čega se taj novac ulaže u snimanje, ne znam, te i te serije, ali ne zašto, ne kažem, snimljene su i kultne serije, ali govorim da što se ne ulaže u upravo taj program za koji svi oni kažu da fali. Da, koji bi deči izgledao na pravi put. Zašto se svi očekuju na televiziji Pink? Kada mi imamo nacionalnu televiziju RTS koja ima svoje kanale, vidite kako ima mesta za zabavni deči i obrazovni program, koji brani. Pink se ne plaća, Pink je privatna televizija i ljudi očekuju zato što je vrhunac svega, vrhunac gledanosti, vrhunac svih emisija, svaka emisija koja je na Pinku je najpopularnija emisija koja možda postoji. Svaki voditelj i ti ste neverovatni voditelji. I stvarno to nekako svako ko je dobio priliku da ima emisiju na Pinku se neverovatno istakao u tom svetu medija gde druge televizije padaju zaborav. I moje kolege sa ozbiljnim karijerama i dugogodišnjim karijerama, a radili smo i na tim i tim i tim televizijama i na kultnim nekada televizijama i politici, Trećem kanalu i tako dalje. I onda sad previše ste jaki i previše je televizija jaka i previše je veliki šef i šefica su napravili da to sve je tako i onda očekuju da to sve bude. Oni bi sad ne više volili da budu možda i crtani neki tu. A na primjer tamo gde bi trebalo da bude nema ništa. I protiv toga se ne bojkotuje, nego ide i kakvi su bili neki filmovi sa nekim nasiljem i gde te vraća kroz istoriju na neke nacionalne stvari, gde podsjećaš u tom trenutku gde su svi pod besom, agresijom, sve se napominje, ti puštaš neke stvari gde ljudi koji su nacionalisti ili tako malo su ograničenog uma, shvate u tom trenutku besa, gneva i sveg tog masakra koji je bio, shvate možda pogrešno taj film koji je RTS pustio, ili na primjer posle Eurovizije ti puštaš pokeraše, a možda je neko dete ostalo da gleda, eto, da čuje neku pesmu ili nešto, iako sam ja protivnik, naravno, svih tih manifestacija koje su bile, ali opet
Ali reži u nacionalnoj televiziji. Da, sledi. E, upravo to govori negde i o nama, i evo ćemo sada kratko na reklame, umesto da se zapitamo šta mi možemo da učinimo, da promenimo, da ovaj svet učinimo boljim, mi gledamo kako na drugoga da se pletemo ko radi na sebi. Neka svako čisti i gleda svoje dvorište. I hajde da razmišljamo o tome kako da budemo bolji i nama i našoj deci. Idemo kratko na reklame.